Evo, upravo je sa nama trener kadeta fudbalskog kluba Karađorđe. Rekordna pobjeda 12-0 protiv dobre ekipe OFK Karanđelovca. Treneru, sve čestitke. Hvala vam za čestitke. Plašio sam se ove utakmice, iskreno sam i pet igrača otišao sa omladincima u Novi Pazar. Ali kad se dobra utakmica otvori na vreme, onda nema problema. Znaju ova deca da igraju fudbal i čak sam stavio decu i mlađu, 2005. sam stavio da igraju, one kosete malo jači fudbal. Ne znam šta da kažem, malo mi je žao ekipu Aranđelovca. Oni su se već posle trećeg gola predali, ali to je njihov problem, neka ga oni rešava, mi ćemo nastaviti dalje ovako i opet ćemo juriša na prvo mesto. Kaže trener sa specifičnim načinom treniranja. Evo, vi ste pokazali da nije nauka baš mnogo bitna, nego je bitna rad sa decom i psihički rad sa decom i ostalo, i postrekt i želja za pobedu. Apsolutno ste u pravu, ima tu koji omalovažavaju, ali nema veze, ne obraćam pažnju na te priče, iza mene stoje rezultati kakvi takvi. Ja mislim da je ovo jedna od uspješnih prošle godine i ove godine jedna od uspješnih generacija kadeta. Neko će reći je loša liga, nije loša liga, verujte mi. Ima tu par ekipa dobrih, prošle godine je bilo dobrih ekipa koji su bili ispod nas. Ali dobro, ja opet kažem, kad deca shvate, prvo ja ću da budem drug sa njima. Oni će za godinu, dve dana da pređu u omladince, bit će jači rad. Ovde treba da igraju, što ja to praktikujem, pustim ih, nek igraju, da vidi se da li može, da li ne može. A drugo, drugi ljudi neka sude prvo o sebi, pa posle o drugim. Tačno, tako, ali ipak je ovo talentovana generacija, izuzetno dobro. Vi ste promenili pet igrača, ali se to nije osjetilo i dalje su nastavljeni davanje golova i tako dalje. Ovi mali što su ušli, nije se primetila baš. Pa gledajte, moraju i oni da shvate, to je već ozbiljan fudbal, moraju sutra, su preksutra i oni u omladincima, omladinci igraju i jaku ligu, danas otišli u Novi Pazar. Poveo je pet mojih kadeta koji su možda i među omladincima dobri. A kamoli ovdje koji bi donijeli sigurno, ma nije važan rezultat na kraju krajeva, najmanje je problem da sam ja dao 12-3, mene shvatanje njihove igre od prvog do zadnjeg minuta, igrali su kod je 0-0. To je mnogo važno, ugraditi im to u njih, da nema predaje, da nema opuštanja, nikad gubiš, nikad pobeđuješ. Svaka čast, treneru, imate još nešto da kažete? Nemam ništa, da se zahvalim vama što pratite ove mlađe kategorije, imalo bi tu još neko da dođe, ali dobro. Vi ste tu na svakoj utakmici, i Petlića, i Pionira, i kadeta, i omladinaca, i prvog tima, i žena. Vama svaka čast za vaš trud i za vaše ostavljanje vremena da biste ispratili svaku utakmicu. Hvala vam treneru, i vi ste jedan od specifičnih trenera koji voli uspeh i izveštava sa utakmica, i mnogo vam hvala. Hvala i vama.